Нищо. Какво се сетиш? Шта мислиш? Ona kao, a, nešto, oni mislili da smo imali seks. Idu kod Ravenceta da odaju tajnu. Kakve budale da odaju tajnu, nije bilo ništa, mi se sprdali. Samo oni nek se sprde, posle će štek da nam sjebu, da nam stave kamere. Ide ćemo a mi posle... se sprdali, bre, jebote život. Lupali u zid i Nadežda kao, a, nešto, i zajebavali se, njih dve se primile, šta banjke. Kakve budale. Ja i Nadežda se zajebamo, desilo se to jednom, a ovo drugo sve smo slagali. Je li tako, Nadežda? Pa normalno. Kaže, jesi, ja bile smo ispred vrata sve vrijeme. Ništa liča, nećemo pričati. Mi smo to ovako radili. Kaže, nećemo pričati po kući, nego ćemo oko drvenstva. Budala. Tajno, rekao, daj. Neće se javiti drvo, ne javlja se nikom. Nema šta da odaš, je li neko nešto video? Nije, a gdje su dokazi? Nema, čao. Ono sve se vidi pa dobro, rekao, šta ste vidjeli vas dve sve, rekao, šta je to sve? Nisu vidjeli ništa. Mislim da je ništa. Ne može čovjek ni da se zajebava. Ne može čovjek da se zajebava, se sprda. Neverovatno. Ja vidim, nema ih. One su vidjeli da se, da, kad smo mi lupali i one došle iza. Vidiš ti kakve stođuke, ale jebate. Dobro, infarkt ne dobijem u pičku materinu. Nemoj, molim te. Ja treba te nosim na duši, nemoj, molim. Danas sam baš vežbao. Yes. Bazen, krugovi, sanom. Yes. Sad s tobom lupanje u zid. Bilija, prali smo veš. Da. Relax. Au. Da se može ono s dresova oprati? Može. Kako? Acetonom. Acetonom. To kad budem pravo daću. Nema veze što će se sušiti. Nosiš mog zemljaka. Da, Teodosić. Radila sam ja otvaranje kampa dole u Srebrnom jezeru. Kako je uradio kamp? Znam gdje je. Pa ja radio tu na Srebrnom jezeru kao menadžer. Kad? U Silver Lake-u. Kad? Pre 4-5 godina kod Slobe Vučićevića. Ja? Da. Znaš gdje je Silver Lake? Znam. Pa tamo ja radio. Živeo tamo. Putao svak dan za Beograd, imao emisiju i onda ujutru posle emisije dolazio tamo na jezeru. Radio i kao kuvar i menadžer i šta sve nisam. Ne vredi, ja sam moram ustati reći da sam zaljubljena. Nadežda, ma nisu se banci kao što zaljubila, što normalno. Otkud ti znaš? Ne može, šta misliš to da se čovjek zaljubio dobre jebačine? Pa ne može to. Ajde, moj zebat. Ja sam samo dobre jebačine, kurac. Mani se, Nadežda, da ne može zabavati. Kako zaljubljivanje? Čuti, sad su počeli komentari, kaže, Miki se zaljubio, mnogo se nešto kupa i miriše i sređuje. Rekao, ako, hvala Bogu, rekao, viš kako utičem na njega. Kaže, jesti, kako od međa se pravi zec. Pa kad se ujutru sunča, moznojim se s psorijazu, moram se okupati u pičku. Ne znam ja šta je. I meni su rekao, sam se pojuša, sam procvetala, ne znam. Mani se, Nadežda, zajebancije u pičku. Nemoj zabavati. Mani to. Ja sam čovjek s problemima, ne treba u mene da se zaljubioš. Ja to tako za... Ne daj Bože. Ne, ti u mene ne treba da se zaljubioš. A eto, sve smo se dogovorili. S tobom je mnogo lako. Sa mnom je mnogo teško. Imam ženu i decu kući. Šta je kod kuće? Krije mi 12 godina. Imam ženu i decu kući. Pa to svi misle, to je jedino što meni. Pa sad da se kune. Kako se zove? Da je bitno to. Neću, pa treba tamo da jure, da traže novine. Što? Ali se nisam ih vidio 3 godine. Što? Pa ne lažem te. Nismo se razvenčali nikad. Ona otišla, udala se tamo za neku kurda. Odvela i dete. A kako se niste razvenčali? A mogla se uda. Jesi musliman ili jezi, šta si Bog te to? Zajebavam se. Zajebavam se. Šalim se. Naravno da nemaš, naravno da se saznala. Ne znam ja. Ja sad trpim pritisak da ozvaničimo. Kak šta, Nadežda, mani se Bog te jebu. Kod koga prvištiš pritisak? Kod ovih degenerika? Što će im veze trajati 2,5 nedelje kad se završi reality. Jesi ti normalna?
Mani u kurac. Sa mnom je mnogo teško, ja ti opet kažem. Sad Nadežda. Ti sa mnom ne mogu da izađeš na kraj. Nadežda, nema da ti nešto kaže tvoj prijatelj. A čim se, vidi ovo što čega ti se vidi Nadežda. Čim se ljubavnici dignu to, taj svoj odnos na taj neki više nivo, to propada, to više nije to. Nema tu ni strasti, nema ničeg. Pa ja to njima objašnjam. Znači, ne treba to, čim se digne na više nivo, to je to, ne, to. Treba ti skačeš za mene, ja za tebe, ovo ovako je to. Skačeš ti za mene? Da. I ja za tebe? Pa ja tu i nisam, ali nema veze, kad sam tu, kad si kriva, ja te grdim, kad nisam. Znači, mani sad, nemoj da preterujemo. Nemoj da preterujemo, ja imam svojih problema, ti imaš svojih. Nemoj da preterujemo, ali dobro. Ako je tebi toliko stalo, ja mogu da... Eto, ja ću kasti, nije problem da ti bude... Da te ne bi Miljana joj prozivala. Pa ti znaš da mene boli kurec. Ovi lažnjaci, šta te briga? Ti znaš da mene boli kurec. A što me briga, ako bude... Ako ti, mani, ti si u čovjeka zaljubila. Ako me budu pitali novinari... Ti se zaljubiš u svakog jebote života. Može se ja zaljubiš u svakog. 6, 7, 10 do 7, 10 do 7. Sad će slagalica za 10 minuta. Da. Ako ti znaš da se zaljubim u svakog? Moni se, Nadežda! Pa pitate što ćeš? Nećemo se više, nećemo više lupati u zid. Ne, džaba. Nema više lupanja u zid. Mani se zebancije, mani se zebancije. Mani, još 33 dana, ja moram da idem za Japan biciklom, nemoj zebat, nemam ja vremena za zebanciju. Mislim, ne mogu za Japan sada, kasno mi, ali ću do Portugala, do Lisabona. Možda do Belorusije. Čime, bre? Biciklom, šta čime? Koliko nima kilometara? Pa šta je to? Do Belorusije. Bože. 3-4. Šta 3-4? Hiljade. Ja 100 km prolazim BMW. Koko. A kuda ideš? Pa iću ovamo. Gde? Mađarska, Poljska. Dobro. Belorusija. Ili preko Češke. Može preko Ukrajine. Može kuda hoćeš. A kako? Kad kreneš odavde, gde ideš? Na koji put? Gde? Kuda idem? Starim putem za Suboticu. Pa dobro, pitam. Ja ne znam. Nikad nisam išla na Belorusiju. Čenej. Sirig. Onda ovamo šta ide tamo ono, posle tamo ono, Mali Beograd, Bačka ova. Dobro. I onda? A tamo ideš, Žednik, tamo, stari Žednik, šta je? Pa Subotica. Subotica, prelaziš ovamo, tamo ideš prema Banji Moroholm i Papete. Dobro. I onda? Posle ću videti, posle ću imati kartu, navigaciju, ne znam Mađarsku toliko dobro ko... Povedi Boru da ti priča engleski. Ne, to se ne ide tim putevima, ovim auto. Ne možeš ti autoputem, da se ide magistralnim malo i ovim tim sporednim, preko sela. Povedi Boru da ti bude GPS, on zna engleski. Da, sigurno. O, nek ti bude GPS. Što ti nerviraš meni? Ne nerviram se, zajebam se ja i šta ti je. Ja ti samo pričam šta se priča, da znaš da budeš u to. Pa nek pričaju šta hoće, bolete kurac. Važno, ako tebi ne smeta, u redu. Ako tebi smeta, nije problem. Meni ne smeta ništa. Ja ću reći šta treba da bi ti da bi bilo zadovo. Meni ne smeta ništa. Šta, ali šta te briga, šta ako priča? Ja oni sam... pričaju da bi mene sjebali, ne tebe. Ja sa Čolakom nisam odavno. A ne, ja ne ljutim i da se pomirite. Čolak je naš drug, brat. Aman, ne može. Ako imam s jednim, imam s jednim. Ne mogu s dvojicom da budem. To nije u redu. Dobre. Pa ne može, nerviraš me. Kako sam se ja onda desio? Pa ne znam. To me ne buni. Zašto? Kako? Otkud ti dobro je Nadežda, dobro je Nadežda. Sve u redu, sve u redu. Samo se smiri. Samo se smiri. Sad sam gladna. Potrošila sam se. Sad će stići hrana od ovih. Ne, znaš o čemu ja tebi pričam? O čemu? Voli mene kurac, ko će šta da kaže. Ali ne ide, brate. Ako sam već krenula nešto s jednim, ne ide da se sad prebacim na drugog. Ako sam s ovim završila, znači s ovim nemam ništa. Dobro. Važi, sve u redu je dogovoreno. Sve u redu. Slažem se. Ko ti je dečko? Miki Đurić. Zašto ne znam? Znači, ja sam sad tvoj dečko. Jeste. Silom otac. Jeste. Dobro. Nadežda, evo, dajem ti dozvolu, možda kažeš da sam ti dečko. Eto. Eto. Samo me nemoj me terati da se ljubimo i to, kada se to kao ovi parovi i to. Eto, joj, Bože, majko, mila. Eto, da te ne bi napadali. Ne, pa šta ima mene da, pa tek će da me napade ako kaže zimi dečko. Onda ne možeš. Šta s njim? To je laž. Što te ne brani, što se ne ljubite, što ne provedete vreme zajedno. Nadežda, da budem iskren, da se ne naljutiš. Mene boli kurac. Ja bi vas sve jebao.
Pa o tome ja pričam njima, oni ne mogu skontati. Ja o tome njima pričam, oni ne mogu vas kontati. Ne bi ove oldtimerke, ove mlađe bi. Sebi je, sve do jedne. I Marijuanu, i Janu, i ki, dobro, Kiju bi pozvao. Marijuanu, ne bi Marijuanu, Teodoru ili Gure, one su mi to što aseksualne, ne sviđaju mi se. Da, ne sviđaju mi se. Dobro, znači, Ana, Kija. Drugi redom su samo Kija. Kija, Ana, ja. I Matoru bi jebo pre nego ove tri. Ne, ne, ajmo ovako. Kija, Ana, Sanja, ja, Matora. Ili Matora ja. Svejedno je, redosled je nebitan. Kažem sve, redosled je nebitan. Može i u isto danu ako hoćete, kao zmaju čipova. Umre su često, kolena oderana. Ja sam šešina zadovoljio. Vidiš da je samo da ne mogu da zadovoljio. Ne mogu da slomi drvo. Ali šta sam teo da ti... A meni je sve ovo smiješno, meni je ovo ništa. Može mi pričaš da hoćeš. Da, Ko još tu ima od tih riba? Ne bi nijem rijanu, nijem nam je neke. A Macu? Jebo bi Macu, što ne bi. A Minanu? Pa ne, žena trudna. A da nije trudna? Pa ne bi. Poštuju me oca. Ko što i mog poštuješ u pičku Macu? Kog ne poznaje. Rado je. A nismo ni imali seks, to jednom se desilo, aj ne loži ljude više, aj mani se, nadeš da se, neko pomisli stvarno da smo imali više od jednom seks. Ali znaš šta ti liči kovac? Pa to je takav frizur, to je takav garderoba. Mani se, nadeš da mani se, nemoj preterivati sad jebote živi. Ne, mi smo imali jednom seks i to je to, dva puta. Zamisli da sam se, dobro, ništa. Šta zamisli da sam? Ništa, ne bi. A to kaži sad? Ništa, ni ne, nešto sam te vidio. Ništa, šta, ništa, reci sad. Puj malo tiho i malo odmori sad. Uživaj u tišini, u jezeru. Razmišljam o hrani. Pali. Pali, znam da ti se puši. Možeš popušiti i pet kutija. Razmišljam o hrani. Nadežda, glavna prepreka da bi mi bili zajedno su cigarete. Znaš da? Cigarete sve, zato što pušimo šest pakli dnevno. 30 dana puta šest pakli, to je 180 kutija cigareta. 180 kutija cigareta puta u proseku 250 dinara, to je 20... Znači 100 pakli 25.000. I 8 puta 250... 16.000. 16 i onda 2... Šta sam ja ovo izračunao? Rekao sam ti oko 45.000 mesečno. Znaš koliko? 45.000, oko 40.000 dinara mesečno. Dobar. 45, tačno, 45.000 mesečno. Nadežda. LCD, plazma, televizor, evo, dubi. Znači, Nadežda. Naša bi veza bila osuđena na propast jer nama treba 45.000 dinara mesečno samo za cigarete. Ko to da zaradi? Ja. Ko to da, jedino da prestaneš da pušiš. Meni treba žena koja ne puši. Jer to je onda ja pušim dve i po pakle dnevno napolju, to bi negde na 20.000. A mi zajedno smo propast. Šta imaš ti s mojim 45, cigare? Jedeš mnogo i šta ćeš, šta? Nemaš te, ti s mojim zamisli, nemaš tezgu, ovo, ono, ko, ja ne radim nigde, moraš kupovati imenici, ja popušim tvoje cigare. Evo sad na primjer. Meni se to napolje ne dešava. Vidi, ja uvek imam ne, vidi ovako, Nadežda. Ja za cigare uvek imam. Ja imam, kupim i sestra i tata kad nemam. Ja vidi ovako, Nadežda. Evo, uvek. Slušaj mene. Evo na primjer. Krenemo da se zabavljamo. Što ti mene obećaš tako da ja hoću to se zabavljati? Ne bi to, ne, samo ti kažem kako bi bilo. Krenemo da se zabavljamo u spoljno svijetu. Ne, samo da viš kako bi bilo. Ajde. Ja, na primjer, potrošio sam pare od honorara, otišlo ovam, onamo. Ne možeš da potrošiš pare od honorara, možda. Da jebe rafraka, ja. Ne možeš da potrošiš. Ja sam sjebao 300.000, ne 30.000. Sjebala sam ja. Potrošit ću i za 6 mjeseci, nebitno. Možda i brže, pošto planiram nešto da radim. Tako ti ja sklonim sa strane, hoćeš... Kako da, ti iš meni sklanjati, žena sklanjati. Ukradem, sklonim i zaboraviš. Ne, Nadežda, ne lupetaj, ajde. Slušaj me ovako. Ovako. Znači, ti, na primjer, ovog mjeseca nema tezgi, ja nemam nekog posla, ne radim to što ja radim, ne ide. I šta ćemo mi? Ja ću se, šta ćemo? Šta ćemo mi pušiti? Ti ćeš biti nervozna,
ja ću biti nervozan, ja ću meni nabaviti cigare, meni ću kupiti kum, sestra, Mirko. Kupit će meni otac, majka. Pa ne mogu, mama i tata su u Valjevu, na primjer, razumiješ? Kakve to veze ima? Nebitno, nebitno, to odlično. Nadežda, ako treba mama i tata da ti šalju na podne, nije, meni treba žena sa sigurnim poslom. Pa ti ga će... prvi nemaš, u kakvoj ti odgovornosti, pa će ti prvi neodgovoran da, za vezu. Da, ona ima, meni treba žena koja da živi u gradu, ja na selu, dođe vikend, ona dođe u goste, ili sljedeći vikend ja odem kod nje u goste. Ona tih 5 dana u nedelji neka radi šta hoće, zabole me kurac, ja radim šta hoću. O, ja neću to. I to je to. Meni obaveza u životu ne treba. Ja sam 2-3 puta živio sa ženama. Ja neću nisam se proslavio. Ja neću tako. Meni treba muškarac pored sebe. E pa vidiš, ne, nisam... Šema za vikend. Pa, ja nisam, ni to šema za vikend. Prave veze opstaju samo kad ljudi imaju svoje živote. Dobro, a živote i vikendom. Šta recimo ti meni nedostaješ, hoće obuješ tu i ja ti okrem, recimo srijedak, aj dođi. Pa, ako imam za gorivo, doći ću. Ako treba ja da se zajmam kod Saše u kafiću za gorivo, da ja bišu... Ja znam za gorivo. Da, ali treba dojeti do Beograda. Pa koliko ti imaš za Beograda, što sjeraš? Sa jebam se, Nadežda. Ne bi to uspjelo. Imao sam već takvu jednu devojku, razumeš, ali to... Čuče, ti nisi za vezu. Očigledno, čim u 47 godini nema ženu ni deži. Tako je. Vidiš kako ti znaš. Ja sam tu tako kad... Sve što nećeš se meniš. Ja sam to tako kad ti dečko ode na vikend ili negdje dečko ode na poslovni put da me pozoveš. Pa ja da imam dečka, ti mi ne trebaš ni za kurac. To sve kažu. Pa čim dečko ode negdje zovu. Pa ja nisam svak. Ja nisam sve. Vidim. Ja nisam sve. Vidim. Izvini, ja sam ušakao slobodna, ja ni ovdje nemam dečka. Tako je. Ja da imam dečka, ti nikad u ovom životu ne bi postojao. Ni ti, ni Bane Čolak. Nadežda... Da je moj dečko ostao s polja sam. Nadežda, ja ti verujem. Veruješ mi, kurac. Ide, Nadežda, vidiš da ja sam čovjek... Ja sam čovjek homo volans. Ne možeš, u oblacima, ti nisi nisam ja za vezu. Ti nisi. Ja nisam. Ti jesi za kuću. Ja sam to, za ses i to i tako to. Ti to, za kuću jesi. Za druženje, za zezanje, za šprdnju, da igramo Sony PlayStation. Znaš da igraš 2K? Ne znam, znam da igram FIFA. Znaš, PES. Znam, može i FIFA, ja više volim. PES možemo, PES da igramo. Ja igram samo sa retro timovima. Igramo ono retro Holandija, ja retro Argentina. Ko igra u retro Holandiji? Ja znam, boli me kule. Pa kako onda igraš ti? Igra sa Čaletom stalno, to i nikada ne zapati koje igraš retro Holandiji. A on mi govori šta treba radim, ja radim, ja s njim nozim. Gleva ako, igraju. I sa drugarom igram stalno. Gullit van Basten, Cruyff. Vidi, Gullit mi je sredina. Špic je van Basten, Kroš mi igra, stavim ga nekad namjerno polulevo, nekad poludesno, bez obzira što je u kontra noga. Nes, rep, srte, onda igram nekad s Nemcima, dobro. Tu mi igraju Breme nazad. Dobro. Onda igra ovaj, kako se zove, onaj s dugom kosom, tu je u sredine Beckenbauer, Lidbarski po strani, Rummenigge, Lidbarski jedna strana, druga strana Rummenigge, tu je Mateus. Klinsmann, centar for, nekad Fellera ubacim, razumeš i to. S njim oni trče. A Holandija? Trče kao... Pa Holandija, sad sam ti govorio. Gullit, Rijkaard, Winter, dobro. Mešano sa Cruyffom generacijom, s njima igram. Dobro. Oni total futbal. A Davic? Onda nekad... Davica ne ubacujem, to je... Pa zašto to je, nema tu lepo... On je trči, konj trkački, ja volim lepotu. Onda uzmem nekad Argentinu, tu je Maradona, tu je Caniggia, tu je Burućaga, tu je Mario Kempes. Tu je svašta, razumeš, dobro. Tu je Pasarela nazada i to. Onda uzmem Engleze, Gaza i Lineker, Kevin Keegan. Italijane ne volimo, retro timova, Italijani su mi najžvalaviji, njih ne mogu. Žabari su ovaj ubili gol. Uzmem nekad Brazil, ali samo zbog Falcaa, ne zbog ovih mađioničana. A Portugal? Portugal nema retro. Nema. Ima Engleska, Italija, Holandija, Argentina, Nemačka i mislim da je to... Pa pravo da ti kažem, ne sećam se ni retro Španije. Mada sećam nešto Butragenja, ali je to bilo... Šijeme mu lebac, da li ima retro Španija, ne mogu da se sad setim. Ja mislim da ima. Mislim da nema retro Španija, da samo ovih 5 ima. Malo mi je nelogično, malo mi je to. Da, i Brazil sam rekao, da. Italija, Engleska, Argentina, Brazil, Holandija, to je to 5. Ti igraš retro, hvala, seri moj. Tu meni sve kažu, igraj ovog, igraj onog, jer mi govore šta treba radim, ja ih rastorim svaki put. Ajde,
Na koje se dugme dodaje? Ja znam, bre, nemam pojma. Ti pa kako onda igraš? Pa lepo, sediš pored mene i kažeš mi dodaj tu, ajde kako sad. Kako je dugme pritisneš na džojstiku? Nemam pojma, ima ono plavo, crveno, ono X. Govno. Ima X. X. Dobro, ja znam da Mortalu, Mortal Kombat igram, to znam. Ne igram te 110 kuku, to se meni kao mali. Ovo pustačine i strategije. Mene, dosta je Sega. Mene se Sega kako se... Kaka Sega, ko to je? Igra mi se Tenkići. Igrao sam Dreamcast. Kaki Tenkići? Da, Nadežda, daj, ne mogu. Što? Šta fali Tenkićima? Ajde, mani se, mani se. Šta fali Tenkićima? A niko, to je za retarde. Ajde, ne. Što su Tenkići? A Super Mario? To je... A da pucaš u kao... Nadežda, sad me već glava boli, molim te. Nemo... Aj sad da ćutim, uživam u tišini, molim. Sad me već glava boli. Eto, još jedan razlog zašto ne mogu bez tomu vezi. Mnogo si napravo, nećeš. Mnogo, mnogo przo planiš. Ne planem, nego ja to tako. Nisi ti u pitanju, generalno žene, kad... Da ima neko dugme. Znam. Da ima dugme, da pritisnem, da ta ne stane odmah pred mene, da ja nastavim da prebacujem programe ili da radim nešto drugo. Pa nemam televizor da ćutim. A ulebac te jebo, au. Moram početi slabije da jebem. Svaka se zaljubi. To je strašno. Griješiš. To je strašno. Griješiš. Gde su ovi s namirnicama? Obarit ću dva krumpira, dve šargarepe. O šargarepu imam odmah ovdje. Neću. Evo ovdje ispod. Neću. Imam i nož da otljušta. Neću. Dve šargarepe, dva krumpira i mogu kupus da malo onako prodistam. I to je to. Možeš. Ali bilo bi dobro kad mi ima maslina u ovom. Jebem ti dijetu, ali je to zajebano. To čovjek gladan je. Ti ako hoćeš da budeš na pravoj dijeti, ti bi trebalo da imaš pečurke, da menjaš meso. Da bi bio sit. Ali je to zajebano bit na dijeti. Znaš? Koji me kurec teru da ja budem na dijeti? Sad stane na spisa šampinjoni. A šampinjoni moraju da se potroše odmah. Ne znam. Pa odmah. Stavljaš na spisa, to ti menja meso. Šargarepa, krompir, kupus, luk. Šta ima još tu? Blitva, spanać. Celer, peršun. Znaš da za celer, kaže, potrebno je više energije da ga svari organizam nego što ima energetsku vrednost. Da, to znači. Celera treba da jedem. Meni baba stalno pravi celer salatu iz rendaga. Ja to isto radim i stavim pavlaku, malo majoneza, isto. Pavlaku i malo majoneza, ja to jedem. Ja isto. To, samo mi to daj da jedem i ja isto, sam mirna. Isto, to obožavam. To stalno jedem i sa kevom stalno jedem krastavac i kiseli jogurt. Mada ja volim i praziluk onako i sedzim na gružicu, pa isto stavim, pa dodam aleve, isto, tucane, aleve paprike, tucane paprike, isto pavlaku ili sir neki, bude top. I to volim. Mislim da ću napolju samo na ribi da živim ponovo. I to ova rečna je moja. Ribu ne podnosim. Ja ribe mogu da jedem svaki dan. Ja ne mogu. Ali rečne. Ja bacam peglu od ribe odmah. Isti volim i morsku, ali skupa. Ja ne volim ništa što su morski plodovi. Odmah bacam peglu. Ja bi to, ja odem nekad tamo gore u tržni centar gde, ono, gde su oni fast foodovi, odem tamo ono riba. Znaš, kad ja idu kupimo za 100 evra, kad stavimo, krenemo da jedemo, to je strašno. Mogu da zamislim. A sve što ima mi kupimo, sve salate, sve ribe, krabe, kurce, listove, od svega pomalo. Od hobotnice salate, od ovo, ono, gambore, kurce, parce. Vidi, mi se razvalimo. Onda odemo, sednemo tamo, igramo fucu. Dete. Dete. Ja ribu ne mogu da smislim. Znači, bilo šta što je morsko rečno... Moj tata kaže da sam ja nedorasnik, da sam ja dete zarobljen u telu čoveka. Yes. On mene zove nedorasnik. Jesi, upravo je. To ti je donekle i dobro i nije. Ja u životu radim samo ono što ja hoću. Isto. I ne jebem živu silu. Isto. Ni u privatnom životu, ni po tibrija. Samo ono što ja mislim da treba. Isto. Ne radim ništa što ja... Ako se me nešto na silu, me ne sviđa. Isto. Dao sam otkaza, ne znam, da neko bi... Isto. Kakve sam ja imao, ja svuda dao otkaz kad mi dosadi. Isto. Svuda. I vratim se u kupinu, ovo nema za pljuge. A brzo. A imao platu po 1.200 eura. Pa isto. Šta misliš ti, što sam ja ovako... Ja sam na televiziji 5 puta davao otkaz. Znam.
Nikad nisam dobio otkaz, uvijek ja dam. Ne dam otkaz, odem, ne mogu da radim, smuči mi se život. Ja nikad nisam dobio otkaz. Ne, kao mentol, ja tamo snimam nekad budalaštine i to. Ja recimo, ja nikad nisam ni jedan posao do kraja radila zato što mi nijedan nije, nije došao. Brzo mi to sadi. Koji pozivno si rekla da pevaš od 15. godine? Pevam od 15. ali znaš kako pevam? Znaš koliko sam otkaza dala bendovima kad mi dosadi? Ne mogu da radim svirku gdje mi je isti repertoar. Smori me, ubije me. Smiri se. Vidimo se večeras. Dodozem vode i da se šetam. Gledaj da se postavljaš večeras jedno 5-6 puta. Gdje si, ljubav? Kad bi neki dobar film pustili je Bemliti Lebac. Neki klasik. Amarkord. Da puste. Moje mi divlja horda, Vesterčino, gledamo. Pat Garrity, Billy the Kid. Da